Kompanija Marmil je učesnik ovog projekta. Mi smo kao poslodavac uposlili 6 teže zapošljivih zaposlenih iz grupe teže zapošljivih i na konto toga smo dobili određena sredstva gde će organizacija ASB da finansira kupovinu opreme koju ćemo mi koristiti u našoj proizvodnji. Tako da je jedan projekat na obostrano zadovoljstvo. Uposlili smo, ja smatram, veoma kvalitetne ljude. S druge strane, ovaj oprema koju ćemo da dobijemo od organizacije će biti uključena u naš proces proizvodnje i osavremenit ćemo proces proizvodnje, ubrzat ćemo, povećat ćemo fleksibilnost. Tako da, jedna lepa priča. Oprema za pekarsku proizvodnju, dobit ćemo jednu fermentacijnu komoru za produženu fermentaciju testa i jednu liniju za novi asortiman proizvoda, pekarskih proizvoda.